Dobrodošli, dragi gledalci, u još jednu emisiju o svemu pomalo. Evo nas u Vili Majur, polako pada mrak, ovde je predivno. Takođe smo u predivnom društvu jedne mlade ženice koja je živela 6 godina u Americi, 2 godine u Rimu, zatim nekoliko godina u Madridu, ali eto, sticaj okolnosti doveo je i nazad u Suboticu. Naravno, ona živi na relaciji Španija-Srbija, ali ajde da to čujemo od nje, s obzirom da je uspešna mlada žena i pre svega majka 2 dece. Ono što je interesantno je da je udata za Španca i samim tim je za naše gledaoce specifična. Sa nama u Vili Majur je gospođa Tanja Prčić. Dobro nam došli. Hvala. Ja sam vas pozvala baš zbog tog specifičnog života i momenta sa Špancem. Ono što me zanima je otkud odluka da živite u Americi, da se školujete u Americi, kako ste upoznali supruga, da li su Španci temperamentni i ajde, to ćemo sve u toku emisije. Puno pitanja odjednom. Izbombardovala sam vas. Znači, kako Amerika? Otkud Amerika? Pa Amerika je sasvim slučajno ispala kao razmena studenata nakon 3. godine srednje škole u Subotici. Znači, završetak srednje škole u Americi i sticajem okolnosti ostanak da se studira u Americi narednih 5 godina. Kao i svaki drugi student, za vreme studija, devojke i mladići upoznaju jedne druge. Ja sam se odmah tada zaljubila u današnjeg Španca. Kako ste ga upoznali? Na studijama, je li tako? Na studijama, na fakultetu. Nismo isto studirali, na istom univerzitetu, da. Otišli ste veoma mladi iz Subotice. 18 godina. 18 godina. Kako ste se snašli? Odakle to? Ja sam imala do sada goste iz različitih, odnosno i Subotice Novog Sada, koje su putovali na Havaje kao sportisti, zatim u Beč na postdiplomske studije, ali vi ste se baš uputili sa 18 godina. Pa ajde da vidimo. Pa jeste, to je jedan program posle srednje škole. Roditelji su me pustili iz razloga što sam živjela tamo sa porodicom, pa znači ipak su bili sigurni. To je jedan lep program, jako lepo iskustvo. 4. godina srednje škole, živi se u porodici u Americi, u jednom obično malo manjem mestu, ide se u njihovu lokalnu državnu školu, isto kao što su i kod nas. Eto, no, jako lepo iskustvo. Ja mislim, ja ga toplo preporučujem svima. Što se tiče jezika, jezik se naravno brzo usavrši, upozna se na sasvim drugačija kultura, način života. Tako da, po meni, jedno sasvim lepo, pozitivno iskustvo i svako iz toga jako puno izvuče. E sad, moj ostanak nakon toga je već nešto drugo. Znači, to više nema veze s porodicom, nema veze s tim programom. To je čisto moja, da sam se kasnije vratila na studije tamo. To je već drugo, živjela sam onda privatno u iznajmljenom stanu, išla na fakultet kao i svi studenti ovde, samo što nije bilo ovde, nego je bilo tamo. A kako ste došli do te porodice? I šta, u čemu se zapravo sastojala život u toj porodici? Kakav je bio? A tada je bila jedna organizacija koja se bavila time. Znači, nisam ja našla porodicu, našli su mi je organizatori. Dobro. Pa bilo je zanimljivo. Ja sam kod njih došla, nisam znala skoro ništa engleski. Znači, bilo je vrlo interesantno sporazumevanje. Ali ste planirali otići na godinu, jel tako, dana? Na godinu dana. Nije bila namera na nekoliko godina? Ne. Godinu dana je bila namera, 4. srednje. Znači, samo 4. srednje. Pa bilo je interesantno, bili su vrlo simpatični, vrlo mladi ljudi. I imala sam sreće što su jako puno putovali i puno su mi pokazali Amerike te prve godine. Znači, obišla sam baš mnogo jer nisam znači svi kada vratiti. I koja država u Americi je bila u pitanju? To je sredina Amerike, država Oklahoma. Oklahoma. Kakvi su ljudi tamo? Jesu otvoreni? Pa... Ali baš Amerikanci? Pa slabije. Slabije? Hladni ili kako? Moj krug prijatelja su uglavnom bili strani studenti, naročito Evropljani. Da, više sam se uklopila sa njima. Vi ste doneli tu nekoliko slika, pa ćemo odabrati pojedine, pa ćemo pogledati da vidimo koje je to društvo ili prilikom izlazaka, druženja, pretpostavljam, šta odabrali neke. Da li ste i sada sa njima u kontaktu? Sa mnogima, da. Zahvaljujući današnjoj internet komunikaciji, nije problem ostati u kontaktu. Nakon tih godinu dana provedenih u toj porodici, šta je bilo presudno da ostanete tamo? Pa presudno je bilo da me ovde nisu primili prvo na fakultet, pa sam eto iskoristila priliku da naučim još malo jezik i da ostanem još tamo. Plan je bio još 1 godina, ali se to na kraju razvuklo na još
5 godina. Znači, kompletne studije sam tamo završila. Prvo 2 godine na višoj školi, još 2 godine na univerzitetu. I posle toga se vratila u Evropu. Znači, praktično tamo ste 4. godinu završili, srednje škole. Onda ste došli tu da probate. Šta ste probali da upišete? Engleski jezik u Novom Sadu. Ali bili ste vrlo blizu, je li tako pa, da vas prime? Pa bila sam vrlo blizu. Par bodova samo. Par bodova, pa su onda proširili listu i primili me, ali ja sam se već uklopila na drugo mesto, tako da... I onda se vraćate nazad u Oklahoma, je li tako? Ali ne u tu porodicu, nego... Ne, onda sam iznajmila stan, imala cimerku i živjela kao i svi drugi studenti. Odlazila na fakultet, imala stan, u okviru fakulteta se zaposlila, dobila posao takozvano poluradno vreme, odnosno 20 sati nedeljno. Radila, išla u školu, učila i to je sve bilo vrlo jednostavno i lako se završiti. Kakav je red veličina s obzirom na iznajmljivanje stana? Dobro, sad ja verujem, prošlo je mnogo vremena od onda, ali pretpostavljam da ste mogli da zaradite da bi se izdržavali, da biste izdvojili za stan i da bi eventualno skromno ili, jel tako, i živeli i izlazili. To je u Americi prilično dobro rešeno. Znači, jedan student na svom fakultetu može da radi 4 sata dnevno i od toga može pristojno da preživi. Može. Znači, može. Može i da... I da završi fakultet paralelno, naravno. Može. Znači, mogu da se upuste i drugi mladi ljudi iz naše zemlje i da slobodno... Vrlo sve jednostavno organizovano, vrlo se lako može uklopiti. Ja mislim da bi meni bilo mnogo teže sa tu da se uklopim nego što je bilo kome bilo da tamo uklopim. U organizaciji samog života. I sada, znači, završili ste višu školu i nastavili dalje. Koji je fakultet, odnosno viša škola, bila u pitanju? Pa viša škola je jedna mala dvogodišnja viša škola, a fakultet je Oklahoma University. To je jedna baš velika, velika institucija, znači svih fakulteta ima unutar univerziteta. Jedan veliki baš kompleks. I sa kim ste se družili? Da su to bili Evropljani? Bili su najviše Evropljani, Južnoamerikanci, sve u svemu uglavnom stranci. Lakše smo se odmah uklopili, verovatno razumeli bolje nego sa Amerikancima. Kada smo pričali i dogovarali, rekli ste da su Amerikanci interesantni jer idu iz krajnosti u krajnost. Jel' tako? Jel' smijemo to da kažemo? Imali ste ponudu da se družite, jel' tako, sa jednim društvom, zapravo niste znali ko odgovara, jel' tako, dok niste došli do susnanja. Ja sam bila u sredini Amerike koja se zove Bible Belt. Znači, tamo su veliki broj ljudi, izuzetno religiozni, i to tako neke manje religije, ne ovo kao što imamo mi 2-3 velike. Jako su velike krajnosti, ti koji su unutar te religije, oni su ekstremno religiozni i gledaju sve ovako. I usmereni ka religiji, da. A oni drugi koji su druga strana, to je kao pušteni slanca, što bi mi rekli. A mi, Evropljani, nekako smo se smatrali, nismo ni jedna ni druga krajnost, nego smo i tu negde u sredini. Da. I tako smo se mi nekako bolje i našli i družili i slagali se u svemu i razumeli. I onda praktično imali ste zajedničkih tema za razliku od... Imali smo puno zajedničkih tema, da. Bilo je tu već 2 gosta koje su bili živeli u Americi i sada zapravo jedna devojka živi sportista je u pitanju. Rekli su da se dosta pije, da se dosta izlazi, da stvarno svega ima i da su uglavnom krupni i bucmasti Amerikanci. Je li to istina? To je jako velika istina. Zašto? Zbog te brze hrane? Pa verovatno ima veze i brza hrana, ali to je jako interesantno. Kad čovek leti odavde za Ameriku, čim sleti na prvi američki aerodrom se primeti širina i veličina. Jeste vi padali u iskušenje kad ste bili tamo? Tamo se svi ugojimo kad odemo. Stvarno? To je neminovno. Zašto? Bar tako sam ja prošla. Pa zato što ja kad sam otišla 1991. godine, ovde još mnogo toga nije bilo, čega danas ima, ali tada nije bilo. A tamo je bilo svega u izobilju, govorim o toj junk hrani. I sad kako može dete od 18 godina da ne proba sve što mu se nudi od tih džabiđa loših i nezdravih, pa ne. Razumem. Znači, kad ste bili student, vi praktično niste imali radnu dozvolu, nego ste imali samo tih određenih studentsku dozvolu, odnosno studentsku vizu, je li tako? Kada je prošlo tih 6 godina, odnosno vi ste upoznali svog supruga, je li tako, za vreme studija, i otpočeli ste zajednički život s njima. Ono što me fasciniralo je da, pošto ipak neka razlika u godinama između vas, koliko, 4? 5. 5 godina. Interesantno je da su neka mesta za izlazak bila po godinama ograničena, odnosno
21 godina je, je li tako, granica za... Da, u Americi je minimum za izlazak u mnoge klubove, diskoteke i slično 21 godina, isto kao i zakon o konzumiranju alkohola. I onda niste mogli da izađete sa... Nismo mogli da idemo na ista mesta, jer sam ja i bila ispod 21, on preko 21 i nisu nas puštali na mnoga mesta. I recimo, ja nisam mogla ni da uđem da kupim flašu piva ili vina ili šta, ja znam šta. Znači, dobro, a da li ste polagali vozački tu ili tamo ili najpre ovde? Pa, prvo sam položila ovde sa 18 godina i tamo sam sledeće godine polagala ponovo. A gde je teže polagati? Upotljena, da li je istina da imate ponuđene odgovore kao u ovim američkim filmovima? Pa baš ipak, tako. Je li tako? Da. Je li tako i na studijama? Ajde iskreno. Da li ipak ima, ide se na neku logiku i na sećanje, je li tako? Ili... Ima i toga, ima i pisanja, ali interesantno je da u Americi nema usmenog odgovaranja. Nema usmenog. Znači sve je pismeno. Ja sam ceo fakultet završila i srednju, četvrti razred. Nikada nije bilo ništa, nijedne slovo usmeno. Samo pismeno. Najčešće za okruživanje, ali ima kad treba da se piše. Ali usmeno pričati nikada. I koliko traje, recimo, jedan ispit vremenski kada pišete? Kao školski čas. Kao školski čas. Da. I nije kao kod nas da ima jedan veliki, veliki ispit. Ima ih više, obično, uz put. Kažite mi sad, kad je prošlo dosta vremena, znači kada ste sa sadašnjim suprugom, tadašnjim mladićem, otišli iz Amerike, odlučili ste se da odete za Rim. Je li tako? Ja sam otišla sama u Rim na studije magistrature. Dobro. Da. A tamo, kako ste se tamo snašli? S obzirom da je to ipak druga kultura. Pa iskreno, meni je Rim jako, jako lepo mesto i za život, i za studije, i za turizam. Ali što se tiče snalaženja, je bilo daleko teže nego u Americi. U Americi je sve servirano. Sve je nekako jednostavno. S jednim okretom telefona se rešava mnogo toga. Rim je mnogo slični i nama. Tu je mnogo više bilo. Bori se za svaki detalj, za svaku sitnicu. A što ste tamo radili? Mislim, isto tako, isto pitanje ću vam postaviti. Pa samo sam studirala magistraturu tamo, znači, ništa drugo. Samo, znači, tamo nije bilo radnog odnosa, nije mogla ni da se radi. Ne. Zašto? Pa nisam ni mogla da stignem, a nisam ni imala pravo. U Americi sam i imala vremena i imala pravo. Dobro, i nakon toga dolazite za Srbiju. Pa dali smo onda se tadašnji momak i ja, jel da, venčali i otišli živimo u Madrid. Ono što je specifično za vas, vi ste imali veliko venčanje u Subotici, je li tako? I došao je veliki autobus Španaca. To je Subotičanima poznato, a gledalcima koji sad budu gledali emisiju videće, odnosno saznaće vaše iskustvo podeliti sa nama. Takođe, je li tako, na Paliću je bila. I bilo je veoma zanimljivo i specifično. Pa bilo je interesantno, drugačije. Po čemu sve, i u gradskoj kući, i kroz Suboticu, je li tako? Pa bili su, oni su svi došli ovde praktično na tri i po dana. Nisu mogli doći samo na svadbu, jel da? Pa onda to sve bilo, bili smo i u Vili Major na večeri, dan pre svadbe, pa onda bila sama svadba i sutradan, pa su onda sutradan uveče išli nazad, tako da bila da mala ko ekskurzija. Ono što želim da vas pitam, vezano je za vaše prezime. Ja znam da je vaše prezime Prčić Devojačko i želim da vi to objasnite s obzirom da je specifično za Špance, je li tako, da žena zadržava svoje prezime. Objasnite mi to. Jeste, ja ne znam da li je to u drugim državama tako, ali u Španiji žena nikada ne menja svoje prezime, bilo da se uda, razvede, ponovo uda, šta god, ona kako se rodi, tako i umre. I interesantno je to što u Španiji svaka osoba ima dva prezimena. Prvo prezime od svog oca i drugo prezime od svoje majke. Dobro. Znači, kad se to sve stavi na papir, to je vrlo slično našem. Kod nas žena izgubi svoje prezime kad se uda. U Španiji žena ne izgubi svoje prezime, ali po generacijski se izgubi isto tako. Jer svako dete nosi prvo od oca pa od majke. Pa kad dobiju dete, opet od oca pa od majke. I tako se majčinsko gubi po svake druge generacije. A vaše prezime bi, inače, da, je drugačije glasilo? Pa, špansko. Kako bi glasilo? Pa moj muž se preziva Perez de Guzman Macaya. To mu je jedno tatino, drugo mamino. Razumem. Znači, to je to što smo sad pričali. I zato naša deca su nasledila njegovo Perez de Guzman i moje Prčić. Nemaju ono Macaya. A deca se zovu?
Nikola Sjalavaro, Perez de Guzman Brčić. O tome ćemo nakon reklama. U Subotici, Senti, Kanjiži, Bačkoj Topoli, Malom Iđošu i Čoki. Potraži plavi kontejner za papirni otpad. Žuti kontejner za plastiku i limenke. I zeleni kontejner samo za staklo. Obezbedili smo mnogo šarenih kontejnera. Lokacije zelenih ostrva u svom gradu lako ćeš pronaći na sajtu regionalne deponije. Recikliranje na raspolaganju. Lajkuj svoje lice za jedan mjesec. Dovoljna je samo jedna kapsula Cerina na dan i bubuljice nestaju bez problema, bez sumnje. Cerin Sensilab. Nakon reklama. Tanja, recite nam kolika su vam deca? 6,5 i 9,5 godina. 6,5 i 9,5. Što znači da se prvo dete, je li tako Nikolas? Jeste. Rodio u Španiji. Jeste. Kažite mi, on je došao u Srbiju sa koliko godina? Sa 3 godine. Sa 3 godine. Znači, znao je španski, ili tako? I kako se adaptirao u zabavištu, kasnije u školi? Pa, deca to mnogo lakše podnose brže nego uče svi jezik. Mi. Pa da. On je inače bio dvojezičan, on je pre dolaska. I smo mi rešili čvrsto. Mama samo srpski, tata samo španski. Tako da oni od rođenja slušaju oba jezika i govore oba. I onda kad vas dvoje pričate... E onda prvo smo pričali engleski pa smo prešli na španski. Pa dobro, to je lepo. A sada drugo dete je ovaj. A drugo dete je rođeno ovde, ali isto tako govori srpski i španski jer jednostavno tu je otac i trudimo se da međusobno njih dvojica pričaju španski. Vaš suprug je, pretpostavljam, naučio, je li tako? Tečno da govori srpski. Da li ima svoje prijatelje, druži se? Ima. Kartanje, izlasci, je li tako? Uklopio se. Pa dobro, isti je temperament, ili tako? Jeste, Španci su stvarno vrlo slični nama. Po temperamentu, po tako nekim načinima života. Vole da uživaju u životu. Kažite mi, pretpostavljam da odlazite kod svekra i svekrve. Naravno. Kada su praznici, ili tako? I onda ste na relaciji Subotica-Madrid. Pa da, odlazimo mi tamo, dođu oni ovamo. Jel ostavite neka decu ili... Ostavimo i decu, pa da. Ostavite kada je raspust. Pa sad su već velike, sad mogu da ostanu preko raspusta, pa da. I sad ono što me zanima, sa kim ste se družili u SAD-u, a i nastavili nakon toga? Sad, ajde, postoje ovaj Facebook, pa se svi čujemo. Pa zahvaljujući Facebooku smo se mnogi našli koji smo bili izgubili kontakt. Je li bila prekida kontakata? Pa bilo je, zato što sam ja otišla 92. godine iz srednje tamo i onda još nije bilo toliko ni e-mailova, kamoli mobilnih telefona ili slično. I evo, prošlog leta, jako mi je drago, drugarica koja mi je tamo bila jedna od najboljih u srednjoj školi, iz Finske, došla prošle godine da me poseti ovde. I to je samo zahvaljujući Facebooku. No, reklame za Facebook. Jeste, reklama za Facebook. I sad, koje lijepe uspomene i loše uspomene pamtite i naravno iz Amerike? Što se tiče studiranja u Americi... Koji vam je najlepši period bio od tog celog perioda? Da li je one prve godine studije upoznavanja ili je to bilo ono mukotrpno ili kasnije kad ste već stekli prijatelje? Pa sve je bilo lepo na svoj način. Htela sam reći, toplo preporučujem studiranje u Americi. Znači, jednostavno je, lako se uklopiti, lako je završiti fakultet uz malo truda, super organizovano. Znači, stvarno, mislim da svako u svom životu mnoge stvari bi promenio, da se vrati vreme unazad, mnoge stvari bi zadržao. Ja studiranje ne bi nikada promenila. Da li mogu deca naša, ukoliko bi otišla, sama da se izdržavaju, da se ne oslanjaju na roditelje i da ovim putem apelujemo da upravo imaju hrabrosti i odu i to učinu. Ovako, da se radi na fakultetu polu radno vreme, da, bez ikakvih problema. Znači, hrabrimo i za Ameriku. Prošli put sam imala za Beč, sada i za Ameriku. Dobro, znači, za vrijeme studija, da li ste dolazili kući ili ste ipak... Dolazila sam svakog leta, celo leto, odstanem 3 meseca.
I uglavnom i zimi na mesec dana. Pa volim jako Suboticu, voljela sam da dolazim, kao što sam se i vratila u Suboticu. Kakvi su vaši planovi za budućnost? Da li želite ostati? To ne znam. Ne znate, je li? To je teško pitanje. Ko zna šta će biti sutra? A dobro, pa ipak imaš neki plan, je li tako? Planira čovjek nešto. Vaš suprug, pretpostavljam da on se uklopio, da ima svoje prijatelje. Jeste. Da izlazi, da se bavi sportom. Ja sam htela njega zapravo da takođe da zovem, ali eto, sad je bio sprečen ovaj put. Pa se nadam da ćemo u nekom od narednih emisija ga pozvati. A sada, pošto ovde jako toplo vam studiju, u Vili Major, predlažem jedan muzički spot. Fališ mi ti da produžiš sa mnom ka obali i pomogneš mi da zavolim baš sve godine što dolaze. Fališ mi ti, shvatit ćeš ako se okreneš i zaboraviš sve što srce steže ti, sve zakone dosadne. Jer ti i ja moramo da probamo da spavamo pod nebom i po vatri hodamo u kolima bez tablica, uz pesmu svud po svetu putevima lutamo, jedemo gde stignemo i baš pred punom plažom goli da se skinemo. Granice ne postoje i sve što treba jeste ljubav da potraje. Fališ mi ti da produžiš sa mnom ka obali i pomogneš mi da zavolim baš sve godine što dolaze. Fališ mi ti, shvatit ćeš ako se okreneš i zaboraviš sve što srce steže ti, sve zakone dosadne. Jer ti i ja moramo da probamo da spavamo pod nebom i po vatri hodamo u kolima bez tablica, uz pesmu svud po svetu putevima lutamo, jedemo gde stignemo i baš pred punom plažom goli da se skinemo. Granice ne postoje i sve što treba jeste ljubav da potraje. Fališ mi ti da produžiš sa mnom ka obali i pomogneš mi volim baš sve godine što dolaze. Da zavolim baš sve godine što dolaze. Jedan život malo je, krenimo do obale. Jedan život malo je, krenimo do obale. Nakon ovog dobrog muzičkog spota, zanima me u Španiji kakav je život. Jednom prilikom smo se srele pa ste mi rekli da
zapravo jako naporno, da mi ne znamo šta nas čeka, a to je bilo pre nekih 5-6 godina, kada ste vi u 6 sati dolazili kući, niste stizali, jel tako, komunicirate ni sa suprugom, a kamoli da se nađete sa prijateljima, osim vikendom, a i onda je bilo u nekom hodu. Pa ajde, opišite mi jedan dan u Španiji, šta ste vi to tamo radili i kako se sastojao, čega se sastojao taj naporan dan i nedelja? Pa naš život u Španiji se razlikovao mnogo od života ovde. Jedan od razloga je i to što smo tamo bili u gradu Madridu, koji je milionski grad, već samim tim, jel da, normalno je sve dalje nego što u jednoj Subotici. I inače, radno vreme u Španiji je mnogo drugačije nego ovde. Znači, mi smo radili uglavnom od 9 do 7, sa pauzom za ručak, naravno, od sat ili dva, kako gde. Povratak kući je trajao minimum sat vremena. Znači, čovek je van kuće minimum od 8 do 8. Znači, to je 12 sati na dan. To je jedan veliki period i jednostavno, komplikovano je tako odraditi sve stvari u kući koje mi odrađujemo kad dođemo u kuću u 4 sa posla, na primer. Ali tamo je tako sve prilagođeno. Znači, deca idu u vrtić svo to vreme bez problema, nije kao kod nas do 3 ili šta ja znam, tako da je to sve prilagođeno. Dobra stvar je što Španci slični nama i vole da se druže, tako da oni, pored tolikog radnog vremena, nađu i snage i vremena za druženje. Iako to bude vrlo kasno noću, znači kad drugačije ne može. Ali mnogo je drugačije, mnogo je teže, mnogo se više vremena provodi i na poslu i u samom transportu i već samim tim što je veliki grad. Tako da iskreno rečeno, po meni život sa malom decom je lakši, kvalitetniji u jednom malom gradu. I plus... A ko brine o toj deci? Zar su zabavišta, vrtići tamo? Rade, rade. Prilagođeno je sve radno vremena. Rade do 7 sati uveče? Do 8. I do 8 sati? Pa ta deca uopšte ne vide roditelje, je li tako? Pa ne vide. Znači, to je bio razlog zašto ste došli. Pa jedan od velikih razloga jeste. Ovde nam je za malu decu kvalitetnije. Sa vama je Tanja došao, vaš mlađi sin. Mlađi sin. Ja sam zapravo izrazila želju da dođe jedno od vaše dvoje dece. Pa ajde da ga pozovemo. Alvaro, hoćeš doći kod mame? Ovo je Alvaro. Znači, ovo je mlađe dete. Ono što me zanima, on priča, je li tako, i španski? Priča i španski i srpski. I srpski. Da. Alvaro, je li ti voliš u Subotici, ili imaš drugare? Da. Da. I lepo pričaš i engleski, je li tako? Je li pričaš i španski malo? Da. Da. Pa španski puno, engleski malo, ne? Da. Je li ideš često kod bake u Madrid? Da. Dakle, godiš. Da. Htela sam da mi kaže jednu rečenicu. Pogledajte emisiju O svemu pomalo. Da li bi to znao na španskom da kaže? Ako treba mama da šapne, šapneće. Ne, treba, pa on zna bolje španski od mame. Zna bolje. Ali zna i srpski nešto da kaže lepo. Ajde, reći što smo zaboravili. Ajde. Šta? Ne se stidi. Pošto, s mama neka šapne. Ali glasno. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija O svemu pomalo. E sad to na španskom? Ne znam. A kako ne znaš, znaš? A možda se stidi. Senjora, senjora. Ne znam. Hoće li mama mala da pomogne? E? Isto je programa da to odom poku. Isto je programa da to odom poku. Un poco de todo. Este es programa Un poco de todo. Znači, to bi glasilo kako? Tanja, ajde vi radite. Ajde, sad ponovi malo glasnije. Por favor, mirar el programa que se llama... Por favor, mirar el programa que se llama... Un poco de todo. Un poco de todo. Ali jako tiho pričaš. Dobro, u svakom slučaju hvala. Hvala Tanja što ste bili moj gost. Ovo je bilo nekih 20-ak minuta s obzirom da emisija traje nekih 30-ak. Nadam se da ćete biti ponovo. Meni preostaje da se zahvalim prijateljima emisije, Interkomu, uvozniku programa za Castel Garten, marketičkoj agenciji Kraft koja nam pruža usluge iz te branše,
Veterinarskoj komori Srbije iz Beograda, regionalnoj deponiji iz Subotice, Goodwill Farmi koja u svojim apotekama prodaje MBT obuću. Kupite, posetite te apoteke, kupite ovaj proizvod jer vaš izbor predstavlja veću aktivnost mišića, verujte, ja ih nosim, jako su lagane i veoma su delotvorne. Ovom prilikom se također zahvaljujem Vili Major, s obzirom da koristimo ovaj prostor već niz meseci, izuzetno je lepo. Dragi gledalci, ostanite uz nas, ne menjajte kanal. Prijatno!